Optuženi pripadnik BIA Branislav Radosavljević optužio je tužioca za organizovani kriminal Sašu Drecuna da u privatne svrhe koristi njegov službeni rokovnik, telefon i laptop koji su mu oduzeti u istrazi. U njima se, kako kaže, nalaze bezbednosne provere ministara, među kojima je i ministar finansija Siniša Mali. Tamo se nalaze neke ozbiljne stvari, bezbednosni podaci koji su osetljivi. Tužilac nije tražio privremeno oduzimanje predmeta, nego to koristi u privatne svrhe. Takva sam saznanje dobio. Meni je neprijatno, ali sudija, tu su bezbednosne provere Siniše Malog i još nekih ministara. Te stvari su počele da izlaze u javnost. Time se trguje u političke svrhe. Tužilac Saša Drecun negirao je takve navode. Čuli smo blasfemiju o nekim podacima za neko lice da se na neki način dostavljaju nekim subjektima zarad nekih ciljeva, što je usmereno ka ličnom i profesionalnom diskreditovanju lica. Osim Predraga Koluvije, koji nije želao da se izjasni o krivici, i nekadašnjeg pripadnika Vojno-obaveštene agencije Saše Vujisića, koji je u bekstvu, svi optuženi u slučaju Jovanjica 2 izjavili su da nisu krivi. Koluvija je rekao da nije razumeo optužnicu. Reči sam razumeo, smisao ne. To su sabrana dela, žila verna, izjavio je pred sudom prvooptuženi Koluvija. Suđenje se nastavlja sutra, kada bi tužilac trebalo da završi uvodno izlaganje.